Znači, stav intenca Ministarstva zdravlja je čuveni član 76 zakona o zdravstvenoj zaštiti kaže da se firma organizuje, odnosno zdravstvena ustanova, prva, druga ili više smena. Znači, osnov i predlog Ministarstva zdravlja je smenski rad. Druga stvar koju Ministarstvo kaže, to je da ako neko ima skraćeno radno vreme, ne može da ima produženi prekovremeni rad. Šta to znači? Svi mi znamo ako nemamo dovoljan broj izvršioca, da možemo da platimo 40. Mi smo već 2-3 puta pitali Ministarstvo zdravlja da nam da saglasnost da ljudi mogu da se plati 48 i 56 sati dežurstva. Jedno nam je profesor Zoran Kovačević odgovorio da direktor treba da organizuje službu u skladu sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti. Drugi put nam je profesor Aleksa Jokić rekao, kolega, vi tražite produženi prekovremeni rad, a imate skraćeno radno vreme. Znači, to su neke stvari koje nisu rešene. Nadalje, nigde nije rešeno i nigde niko ne kaže koliko je to sat i koliko čovjek mora da ima, odnosno lekar mora da ima u dežurstvu. Jedino je rečeno da ne sme da ima više od 40 sati. A nigde ne kaže ono što možda kolege greše, ja sad gledam s jedne i s druge strane, nigde ne piše u zakonu da neko mora da ima 40 sati u dežurstvu. Znači, osnov rada u zdravstvu je smenski rad. Ukoliko imate nedovoljan broj izvršioca, morate da imate prekovremeni rad. Prekovremeni rad može da bude dežurstvo, pripravnost i rad po pozivu. To smo mi lepo prostudirali u toku prošle godine. Dežurstvo opet je potrebno određen broj izvršioca. Ne možete da uvedete dežurstvo ako imate 3, 4, 5 izvršioca. Morate najmanje 6 izvršioca, eventualno 7. U takvim slučajima onda se vodi pripravnost rad po pozivu. Nadalje, opet zakon pravi problema oko plaćanja, jer postoji nesme da sve u prekovremeni rad. Prekovremeni rad ne podrazumeva samo dežurstvo. Prekovremeni rad podrazumeva i pasivnu pripravnost i aktivnu pripravnost. Svi ljudi uglavnom koji dežuraju, uglavnom veći procenat, a posebno hirurške grane, imaju pasivnu pripravnost i aktivnu pripravnost. Pripravnost pasivna plaća se 10%. Znači, ako ste danas pripremni 17 sati, vama se plaća 1,7 sati. To znači, ako imate 30 sati dežurstva, vi plus 1,7, vi već imate 32,7 sata. Mi to zakružimo na 32. Nadalje, svako onaj ko je pripravan u timu, kad bude pozvan na operaciju, on provede 2-3 sata u bolnicu, to se plaća 100%. Pa na ta 32 koje imamo, dodaju se još ova 3 i spadne 36-37. Evo, to su stvari koje neko nije rešio. Ovo što se dešava zdravstvenih ustanova, to je problem, možda komora tu, možda nas štiti ka fondu. Zašto? Došla je fondovska kontrola, traži da opšta bolnica Pirot vrati 1,5 milion dinara na ime plata radiolozima. Jer kaže, radiolozi ne mogu da dežuraju zato što imaju skraćeno radno vreme. Skraćeno radno vreme imaju zato što su izloženi zračenju, kako od onda mi sa 7 izvršioca radimo. Ili da zatvorimo opštu bolnicu Pirot, ili da radimo kao dom zdravlja prvu, drugu smenu i da nemamo ni noću, ni subotom, ni nedeljom, ni vikendom. I sad, ja sam normalno kao poslodavac uložio žalbu direkciji, direkcija po sistemu kadija te tuži, kadija te sudi, a te dve izvršiteljke koje su napravile dopis, one su kontrolisale dopis. A svuda lepo piše, to je ono što ćemo vi vjerojatno morati da nas komora štiti, da ako imamo gotov ugovor, znači mi ugovor nismo pravili sa fondom, mi dobijemo ugovor. Po zakonu obligacijom pravim i odnosimo, ako se desi konflikt, konflikt u pozitivnom smislu, mi treba da imamo prednost.